Neću. Dingo. Smiri se. Nemoj tamo i tu. Onda možda je čekat s kapom, jo, ja. Ako bude gotovo, ako bude gotovo. I mala ide. Nema. Ovdje vam djeti, ja negdje. Pije vode. Linga! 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 Neće on više, on je se leto, neće više. Pa će sad. Mogu ja basti, Amin? Nemoj sad, Nemoj sad. Ja. Han kan doći opet. Sad je uzeo trgat, sad je došao. Snim pa Nađeš ga pošalje sad mir. došao za mnom. Sam ti rekao? Ringo 2011. napišeš. A? Gdje je li? Čuvaj se, sine. Da te ne dofati, da te ne ogrebe, znaš, nogom. Eto ga. Eto ga. Napolje. Tako vidiš ti. Vun i onda Da te ne ogrebe, sine. Ja ću vas lagati.